Šta je to što vas je početkom 2000-ih činilo buržujem ili čovekom koji je imao ogroman potencijal, a imao je samo 8 godina? Sigurno nije Bitcoin, sigurno nije ništa od toga. Radi se o tome da je to mogao da bude i Action Man. Action Man je bio poznata igračka koja će nam svakako ostati u sećanju, pogotovo nama koji smo tada živeli najlepše godine detinjstva. Action Man je prvi put lansiran 66. godine u Velikoj Britaniji od strane kompanije Palitoy, koja je bila poznata po proizvodnji različitih igračaka. Inspiracija za Action Mana dolazi od popularnih američkih akcionih figura, posebno G.I. Joe, koji je bio prvi sličan proizvod na američkom tržištu proizveden od strane Hasbroa. Međutim, Action Man je brzo postao prepoznatljiv kao samostalna marka sa vlastitim karakteristikama i stilom. Action Man je u početku bio visoka figura od oko 30 cm ili ti 12 inča, kako bi to Amerikanci rekli, s licem koje je bilo potpuno animirano, kao i sa odvojenim delovima tela, što je omogućilo da mu menjaju odeću i opremu. Kao i G.I. Joe, Action Man je imao širok spektar različitih vojnih, sportskih i avanturističkih opisa, od vojnog vođe do pilota, astronauta, ronioca i mnogih drugih likova. Action Man kog sam ja dobio od mojih je imao samo šarene vojničke pantalone, neku zelenu majicu i par ošiljaka koje ste mogli da mu prilepite na facu, stomak ili guzicu, nogu ili šta već. Sam Action Man imao i kompletan lore, odnosno priču iza sebe. Dakle, imali ste Doktora X-a koji mu je bio jedan od glavnih, jedini neprijatelj kog je imao. Imali ste doktora Gangrenu koji je takođe bio, bože šta ja radim, imam 30 godina, pričam ovo. U svakom slučaju, milenijalci će me skontati, ovi mlađi možda i teško će me ispratiti, ali vama pričam. Sama igračka imala više varijacija, više modifikacija. Imali ste Action Mana, čuvenog Action Mana na sankama s vukovima. Imali ste Doktora X-a kog niko nije hteo, kao u onom filmu Turbo Tata, u kom niko neće da uzme onog drugog lika. Pravi Action Man je bio taj neki ultra cool Action Man, da li u avionu, da li sa nekom pilotskom opremom. Postojali su setovi u kojima su bili i Gangrena i Doktor X i svi ti njegovi negativci, gde se gradila potpuno jedna cijela priča, jedan cijel scenarij ste mogli da oživite i to je bilo poprilično skupo i jako je bila tražena igračka, tako da prepoznatljiv narandžasti logo sa crnim slovima je onako baš briljirao, što bi se reklo, i baš je onako bo oči svima koji su dolazili na neke rođendane i druženja. Ako ste videli u ćošku da neko ima Action Mana, taj je bio ozbiljna faca. My father can afford the best. Ja sam ga dobio u nekoj tange frange, da kažemo tange frange transakciji, gde je Ćale išao do Budimpešte poslom i ja sam plakao, arlaukao za tim Action Manom. Burazir je bio mnogo opušteniji, on je uzimao neke tako sitnice, neke ninjice i gluposti, a meni je bilo da imam Action Mana, da imam Action Mana, i tražio sam tog Action Mana sa vukovima. Naravno da je taj Action Man verovatno koštao kao pola stana, pola kuće u tom momentu, tako da ga nisam dobio. Ali u svakom slučaju, ono što je meni stiglo bio je taj klasični kao military Action Man kog sam ja, dobro, na kraju sam ga menjao za crnog Rangera od 200 dinara kod Kineza, jer ga je drugar Salimana imao, tako da ostao sam bez tog Action Mana kog sam jako hteo, ali dan danas ne želim, pošto mi je crni moćni Ranger bio jedan od omiljenih Rangera. Nešto što je karakteristično za samog Action Mana bila je to što je on bio, da kažemo, upakovan u ogromne velike kutije, tako da kada ste ga dobili za Novu godinu, otprilike ste mogli da znate da li vam stiže Action Man ili vam stiže, ne znam, džemper od tetke, ne znam, ili babe, ne znam što sam opstavno toliko tetkama i babama. Ono što je jako bilo zanimljivo je bila emisija, ne mogu da se setim, verovatno ću se setiti u montaži ovog klipa koju je Manda vodio na Pinku svojevremeno, i u toj reklami, odnosno u toj emisiji dečijoj, glavna nagrada, jedna od nagrada je bila da klinci reše neke zadatke koliko jabuka ostane kad ti se uzme 2, a ti imaš 3, 5, 6, ne znam već kako je to bilo. I onda nešto uradiš, ako tačno odgovoriš ili napraviš, čini mi se čak i scenario u kom Action Man pobeđuje Gangrenu ili Doktora X-a, čiji scenario od 2 deteta pobedi, čiji je bolji, on nosi kući ceo set koji može da bira sa gomile
igračaka, odnosno sa gomile Action Man setova i to je nama bilo nedeljom da gledamo haos, ono, smo ujutro jel u ponedjeljkom išli u školu, a onda smo nedeljom gledali tu emisiju koja je išla u tim prepodnevnim časovima i to je bilo negde onako zaluđivanje s Action Manom koji je bio do tada nedostižna stvar. I dalje postoje kolekcionari koji skupljaju ovu igračku i mogu vam reći kada sam radio istraživanje i tražio Action Mana u raznim scenarijima gde sam mogao da nađem, zanimljivo da sam mogao isključivo da nađem ili lutku ili neki deo opreme, nikako nisam mogao da nađem kompletnog Action Mana, a iako sam ga našao, bio je poprilično i dalje skup. Znači, jedna od igračaka koja verovatno i dalje košta kao prosečan jugo, ali je prošlo toliko vremena i ona i dalje drži neku cenu, ima neku draž. Sve ono što smo kao klinci vrištali da dobijemo, mogli smo da dobijemo ovde. Ovo je neki poluprazan album gde vi vidite, ovo je već neki Action Man koji je ta neka druga generacija, kasnije postojao i crtani film, ali u svakom slučaju, evo ga Dr. X, tu je Gangrena i tu su još neki drugi likovi, ovo je neka druga generacija, ali u svakom slučaju ovo je nešto što sam uspio da nađem poprilično dobro i jeftino, mislim, mogao sam sebi da priuštim, a nisam mogao da priuštim kompletnu igračku jer nisam mogao da nađem, kažem, tu generaciju, tu klasu igračaka kojih se mi sećamo i ovo su samo neke, dakle, neke stvari kojih se mi možda, ne sećamo toliko, ali evo, otprilike, to je bio Action Man koji je nama bio zanimljiv, evo upravo da, i dole vidimo da je to Hasbro, evo ga, 2002. godina. Da, Action Man kog smo mi kolekcionirali, verovatno se stariji sećaju, je neki drugi Action Man, ovo je neka možda druga generacija Action Man, ali taj Action Man iz 90-ih je bio onako malo je bio uži, odnosno bio je malo deblja figura, nije bila uzana i nije bila tako disproporcionalna kao ove figure, ali ove figure sećam se da je pratila igrana serija koja je išla na Cartoon Networku, tako da, eto, jedan mali podsjetnik. Ako neko ima, ja bih volao da u komentarima dole napiše kakve Action Manove imao i da li ima neke fotografije toga, može da pošle pa napravimo neku specijalnu epizodu da pokažemo možda neke slike vaše ili slike koje vas podsjećaju, odnosno vrste Action Manova koje ste imali da vas podsjećaju na Action Mana kojeg ste baš vi imali. Hvala vam na gledanju ove epizode, vi ste na kanalu Milenijalac gde nostalgija nije simptom nego je nešto potpuno normalno. Do sledećeg viđenja, do sledeće epizode. Ćao!